Znate koliko sam para zaradio posljednjih 28 dana od YouTube-a? Evo da vidite. Čekaj da sklonim samo ovo. Evo. Evo. Baka Prase zaradio 0.12 dolara. 0.12 dolara. 0.12 dolara za 28 dana. Čekaj da mogu da pokažem za njih koliko. Čekaj. Evo gledajte ovo. Pare. Pare nas interesuje, jel tako? Koliko sam para dobio u posljednjih... Koliko sam para dobio? Čekaj da vidim. Ljudi, vi mislite da ja ne znam šta ja vam kažem, ljudi, ja imam para ne od pregleda, znači mene pregledi ne interesuju, pregledi mi je drago da imam jer znam da me ljudi i dalje vole i dalje prate, ja preglede ne jurim, ja sam završio to, kapirate, meni ne treba drama, meni ne treba ništa da ja sad imam pregled, ja pregled imam pa imam, razumeš, i ne živim od pregleda, jebate, ono, snimam ovdje live, zajebavam se, sprdamo se, kockamo, ja pravim pare, vama zanimljivo, svima dobro, brate, čao, brate, koga boli ono, ljudi previše hoće da ocrne sve što se radi, brate, ne znam kog razloga. Koliko para sam zaradio u posljednjih 90 dana, da li znate? U posljednjih 90 dana koliko sam zaradio para? Znači, snimao sam klipove u posljednjih 90 dana. To je bilo kontenta, setite se, bilo kontenta. A čekajte, reći vam da, znači, 90 dana, 27 miliona pregleda. Imao sam u posljednjih 90 dana 27 miliona pregleda, koliko para sam zaradio od tih pregleda. Eto, sad imate malo jasniju sliku. 400 evra. Ljudi, milione pravim od pregleda. Od pregleda pravim milione, burez. 400 evra u posljednjih 90 dana. Šta misliš o tome, ljubavi? Evo, pogledajte ovdje. Decembar, 1200 evra. Novembar, 400 evra. Oktobar, 0. See more. Evo vam sve. Evo vam. Bez ikakve laži, bez ikakve prevare. Pogledajte koliko sam zaradio para ukupno u posljednjih godinu dana. U posljednjih godinu dana je Baka Prase zaradio 3000 evra od pregleda. Dobra zarada. Ubijam, brate, ubijam. Baš ono moćna, moćna zarada, buraz. Čekaj, koliko sam pregleda imao? Čekaj. Content. Viewer, cities, geography. Content, ili su to pregledi? Views. 112 miliona pregleda. 112 miliona pregleda je, koliko smo rekli para, 112 miliona pregleda je 3000 evra meni bilo. Buraz, ja nisam znao ovu informaciju, evo sam prvi put gledam ovo, vrati, i plačem od svega, Buraz. Jo, Buraz, ajde vidimo, 2000, ovo je 23. 22. ok, da li imamo, da stavim 22. Čekaj, stavimo 21. godine, mislim da sam 21. napravio dobre pare. 116, ne 112. Moram naoče da stavim, brate, oslepeo sam. Prvi 2021. godine do prvog 2022. Čekajte da vidim koliko sam tad napravio. Ovdje sam napravio dobre pare. Ovdje su dobre pare od prega. Koliko para sam napravio u 2021. godini? Šta mislite?
Da, evo ti, ja sam Simiju donirao cijelu svoju godišnju zaradu od YouTube-a. Ja, moram, je li moguće? Debra, najjači sam ja, e. Pa debri, ljudi, rekao sam mnogo para u odnosu na 3000 što sam napravio. Evo ga. Znači, 2021. godina je 28.000 evra. Idemo! Pro, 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 pro. Bravo, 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 bravo. Nije loše, evo te, 28.000 evra u 21. ja? Ozbiljno? Da, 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 28.000 evra od pregleda. To je već nešto. Ali pregleda sam imao 25.000 evra. A čekaj, koliko sam imao pregleda od? Preko 28.000. Da li, čekaj, advanced mode. Content. 150 miliona pregleda sam u 21. imao. Pa je ti, razlika u pregledima, 40 miliona, a kako se zove... A da, a 40 miliona razlike, a nisam snimao pola godine. Najjače, borac. Ovdje ubio sam 2022. što je najcrnije, vred. 22. zato što nisam snimao pola godine, imao sam skoro isto pregleda kao 21. Čekaj, da vidimo. Prvi 20. Koliko sam u 2020. sam, ja mislim, masu para dobio od monetizacije, iskreno. Je, možemo da vidimo, a? 34.000, pa nije nešto mnogo više. Ali su opet dobre pare, jebi ga, jebi ga, jebi ga. Te vrat, da, za godinu dana pregleda zaradim kao na jednom live-u, vrate, dok ockam na mamadi. Te vrat, ja moguće, moraz. Ja da, ja ovo pokazujem, a poreska gleda. Ljudi bre, ove pare što sam ja dobio, to je fake. Ovo ja za live pravim, nije ovo stvarno. Jao, brate, cijela poreska me gleda, najebo se. Čekaj, koliko sam 19. sam grmeo. 19. je bilo ono moje poni, bile su prejake pesme 2019. Izvini, danas sam shvatila, ti si ovdje. 2020. godine Anja bila sa tobom, čim je krenula sela godine, bye bye. Kako je to modrica na butini? Ma to me Anja grize, ima fetiš na butine. Kako imaš modricu na butine? Pa ne znam, imaš neki fetiš da mi grizeš butine. A to, u tvoje prljavo. Šta prljavo, budalo? Pa to je ono što imaš stalno. Pa da, jer me stalno grize za butine. Ja, jer još jedno 200k evra ugovor. Čilog sam, 200k evra. Pa nisam ja, brate, ovi ovdje, beogradski kvazi biznismeni da radim za siću. Koliko flexer. 2019. 26.000 evra, znači 20. mi je bilo najjača godina, evo. Tako, a ček, 18. to je već malo, ja mislim da nešto nisam ni zarađivao od pregleda, tad sam bio još mali youtuber. A ćemo vidimo. 7.000, da. 2018. je bilo ono kad sam rastao. Tako da... Tako da to je to. Lifetime. Za 7 godina snimanja YouTube-a. A, vidjeli ste, htio sam da vas pitam koliko mislite. Šta mislite, koliko sam para zaradio za 7 godina snimanja na YouTube-u? Koliko? 101.909 evra za 7 godina snimanja na YouTube-u. Respekt! Respekt! Slušajte ovo, znači, izazivam Simija da pokaže zaradu od klipova sa Gedžom. Ademar 100k za 7 godina, što ću ti jema trade? Što ću ti jema trade, brat? Samo ti ću, buraz. Ademar 100k, brate.